Nasilje i diskriminacija starijih osoba problem je o kome se ćuti i upravo je ovoj temi povodom Svetskog dana borbe protiv nasilja nad starim licima pažnju posvetio Crveni krst opštine Stara Pazova. Nasilje ne mora biti uvek fizičko, već se pod tim podrazumeva i psihičko maltretiranje ili omalovažavanje starijeg muškarca ili žene, čulo se na predavanju u Golubincima. Može biti zanemarivanje osoba, može biti nasilje na svakom nivou, znači psihičko, fizičko, seksualno nasilje na starim licima. Neki savet starim licima da ne prikrivaju, da ne trpe, kome da se obrate? Najbolje obratiti se prvo porodici ukoliko ga zaostavlja sredina, a ukoliko zaostavljanje baš se vrši u porodici, onda je bolje da se obrati policiji ili centru za socijalni rad. Diskriminacija starijih osoba je svako zanemarivanje njihovih specifičnosti i potreba i može imati različite oblike, od zakonskih i političkih barijera, stereotipa, dešava se na radnom mestu i najčešće je to negativno viđenje starijih u društvu. Naravno, treba poštovati starome dovoljno, nekad i lepa reč, a da ne govorim nega, hrana, lekar, sve to što treba za stare se pružiti. To je najmanje što može se učiniti. Lepa reč je ipak najvažnije. Ja bih mlade pozdravio da se oni bore sebi za lebe, da ne tovare na leđa svojim roditeljima ono što oni ne mogu da izdrže. Mislim da ljudi nedovoljno pričaju o tome, mislim da ljudi skrivaju to, boje se iz nekog razloga, jako mali procenat ljudi prijavljuje i socijalnim službama i policiji i sve to, jako malo ljudi prijavljuje da se nasilje dešava, ima ga sigurno. Svako na neki način se susreće sa nasiljem, tako, ali mislim da stare osobe najviše. Od strane porodice, staratelja, prijatelja, uvek se susreću sa nečim problemima i to, tako da mislim da nedovoljno se pridaje značaj tome i mi na ovaj način hoćemo to malo da to dignemo svest ljudima, ali jako malo ljudi hoće to uopšte da čuje i da se uključi tako nešto. Ja sam i bio i svedok dosta puta i u komšiluku i u ulici čuje se da bude, da se potuku i svega bude, tako da postoji nasilje, ali ne znam, jednostavno mora se na to, to mora se tome pridati veći značaj da bi se to iskorenilo na neki način. Mali broj starijih osoba pratio je predavanje u kome je naglašena potreba za očuvanje osnovnih ljudskih prava bez obzira na godine starosti. Volonteri Crvenog krsta će nastaviti sa aktivnostima u cilju da ukažu na ovaj problem, a većina penzionera bi najviše volela malo više poštovanja od svoje okoline i da može mirno i lepo da živi od svoje penzije.